I dolazili su ljudi, rekli, u pozitivnom smislu, kako se promijenila devojka, kao jebote, uopšte nije više ono pozitivno, promijenila se skroz. Može dosudi svako ovaj naš odnos, jer je to katastrofa što smo napravili. Ali ti si tad bila devojka za primjer. I mogla si sve ovdje da zajebiš. U tom smislu. Da svi budu dno, a da ti budeš iznad svega. I da kažeš, da, ja sam, i pored toga što sam ušla u vezu s oženjenim muškarcem, bolja od svih vas ovdje, jer sam ja imala samo njega, ja sam ušla u taj odnos, još se zaljubila i to je to. A vi? Šta ste vi uradili? Gde ste vi išli? Od jednog u drugu i ovo i ovo. Pokri me. A ne, ti sad ispadaš najgore. Znači, ne, sad ne nemoj s tim to, fuj. Sad ispadaš najgore. Ja te gledam i ne mogu da verujem. Dođi mi da te uhvatim, da te bacim u jezero mi dođe, znaš? A kad bi došlo do tebe da ti kažem, e, što to radiš, znaš, što bi mi ti rekla? Što te boli kurac, mi nismo u vezi, ajde odjebi od mene. Eto, tako se ti ponaš prema meni. Znaš, kad dođe da te posavjetim, nešto ti kažeš za tvoje dobro. Mene boli kurac, budi s kim hoćeš, mi više nismo zajedno. Ali tvoje neće da boli kurac, tebe sutra kad izgledaš. Mazane, moj dobro. Šta? Pusti me. Tebe sutra neće boliti kurac i mene kad znam s kim sam bio. Eto, o tome se radi. Ja ne mogu da ukapiram šta radiš, koji ti je kurac. A što se tiče ove prodavnice, znaš koliko bi me bolio kurac da ništa nisam kupio sad? Veruj mi da bi me bolio kurac. Savršeno. Živio bi na dva pakonja pirinča što imam. I soj šećer. Kupio sam za celu nedelju i uvek mi ostane viška, tako da imam... naravno da imam za tebe. I da ću da spremam. Imaš hranu. Ako ti budu trebale cigare, znam od koga mogu da uzim, ko dobija svako dan. Jo, ne treba mi ništa. Ajde sad su na normalizu i da odigramo, molim te. Ajde idemo da odigramo pa ćemo sedemo da pričamo. O svemu. Ajde. A ispoštuj me bar toliko. Ne me čuješ? Ne pada mi na pamet. Pada ti na pamet. Ajde, nemoj ja da dobijem honorare sad i da ti gubiš i da ispadamo iz ove igre gde smo navedeni ko parovi da se takmičemo. Ne me čuješ? Neću. Ajde. Ajde, nemoj da plačeš više, poslije ćemo da pričam. Ajde, idemo da igramo igru. Neću. Mima, gledaj me, alo. Neću, ne idem više. Gledaj me. Hoću, nemam kuće, hoću napolje, ne mogu ići. Nećeš napolje. Šta da radim? Šta da radiš, da se unormalizuješ, devojko? Da dođeš s pameti, koji ti kurac više, bre? Smatruj te najgorom ovde, jebem, mater da mu jebem. Boli me baš kurac kome kako smatruje. Pa ne boli te kurac kako se smatruju roditelji, baba, dede i ostali. Pa zato ja ću da idem kući. Ne, nego ćeš da se popraviš sad. Neću, kako je ovo? Mima? Ajde, dozovi se pamet, alo, gledaj. Kući da idem. Neću ti ići. Jebo me dan kad sam došla ovdje, kad nisam mamu poslušala. I posvađala se s njom zbog jebenog reakcije. Sad se mi sam izgubila. Jel ti možeš da popriš svoje ponašanje? A ti možda budeš normal? Ne znam šta mi se dešava. Gledaj me, Mima. Jel ti možda budeš normalna, reci mi. Jel možda se potriš da budeš normal? Na javnoj smo sceni, non stop, 24 sata ne zagledaju. Vidi, pokazano se kao najgora, sad možeš samo na bolje. Ne mogu. Sad možeš samo bolje da budeš. Ne mogu. Ajde od danas da budeš bolje. Ajde se pokažeš u boljem svetu. I ja sam bio najgori do pre 10 dana. Ja sam bio najgori, prelomio sam u glavi. Ne shvataš? Alo? Gledaj me. Alo, ja sam bio najgori, bio sam pacijent, ovdje su me smatrali pacijentom, moj pogled je bio izbezumljen. Otišao sam u kurac, razumeš, zbog ovog svega s tobom. I smatrali su me najgorim ovdje. Posljednjih 10 dana dolazim sebi, razumeš, počinem da razmišljam. Vraća mi se mozak u normalu. Ne pravim sranje, ja nisam ni sa jednom devojkom nisam tu sedao i pričao. Poštujem tebe, posle svega poštujem svoje kod kuće. Ne pravim budalu više od sebe, znaš? Najlakše da uzmem da teram tebi inat ili ne znam nijakom. Ne, ja gledam šta ti radiš i ja ćutim i
i opet sam normalan. A meni je krivo što ti sebe ponižavaš, ne zbog mene. Ti si imala i pre mene koliko i posle mene ćeš imati koliko partnera. Ja to ne mogu da utičem ništa niti da promenim, niti želim. To me, u tom smislu me to ne interesuje. Ali ponižavaš se, alo. Neko će ti iskoristiti, šutno ovdje te zove sutra kurvom i da ti kaže, alo bre, miči mi se. Ne može. Miči mi se metlo, razumeš, izjebo sam ti, puši mi kurac, ajde marš. E, to će da ti uradi. Znaš? Jo. Naletela si na mene koji sam uradio šta sam uradio zbog tebe i koji niti sam te nazvao tako, niti želim da one neke naše stvari iznosi, niti bilo šta i da radiš bilo šta, ne bi znao. Poštujem te opet, posle svega, ja tebe poštujem. Posle svog tvog nepoštovanja prema meni. Ti se ponašaš prema meni kao da sam ja uradio nešto tebi, kao da sam ja uradio ovo što si ti meni uradio. Tako se ponašaš prema meni. Mene samo zanima što sam ti ja najveći krivac. Što mene gledaš tako da, kao da sam ti ja nešto loše uradio? A rekao sam ti, doći će dan kad ćeš da dođeš na moje reči da sam ti jedini prijatelj u kući, iskren ja. I da jedini ko može da te posavetuje i da te vrati u normalu, to sam ja. I to sam pokazao kad smo bili u vezi. Jeste tebi tad bilo teško u mnogim situacijama? Što ti prebacimo, što ti prebacimo, što ti prebacimo. Ali, brate, mili, strpi ako je to za tvoje dobro. I ako je to za dobrobit onog napolje ko gleda. Sad, kao prijatelj, isto to mogu. Ali želim da mi sutra dođeš i mi kažeš, odjebi od mene, mi nismo u vezi, nemaš pravo da mi kažeš bilo šta. To su tvoje reči. Razumeš? A ja kao prijatelj te želim da budem tu za tebe da ti pomogam. Znači da je meni lako to da vidim kako te ovi drugi nazivaju, kako te gledaju ovi, kakva slika, tako. Dobro, boli me kurac, znači kakva slika izlazi napolje. Ne možeš da zamisliš kakva slika izlazi napolje. A mi, seti se... Zatvori vrata. Zatvori se, da. Seti se onog našeg razgovora, ono što su pustili na klipovima, ono kad sam se ja prvi put razdrao, kad smo bili tu ispred puba. Se sećaš tog našeg razgovora? Da, hladno mi je. I šta sam ti ja tad rekao? Se sećaš toga? Gledaj me, Mila, alo, mora ti doprem do mozga. Možeš. Mora ti doprem do mozga, alo, devojko, osvesti se. Ej! Dođu kuće. Nećeš ići kuće. Nego ćeš da pokažeš da možda budeš normalno. I da je ovo bilo tvoje, da si bila zbunjena posle svega ovoga što se izdešavalo. Da je to jednostavno posle raskida, da je raskid loše utjecao na tebi, cijela ta situacija se pogubila i to je to. Ali tu stavljaš tačku i od danas ograničiš novi list. Razumeš? Svaki novi dan je novi početak. Aj nek bude danas tvoj novi početak. Sad. Ovog trenutka. Ne sutra, sad. Jesu svesti, aj budi za primjer. Aj budi neko do koga ne može niko da stavi prst ovako. Niti da kaže ružnu reč više.